Rekli su nam samo napred, pustit će nas unutra i konačno ćemo se spasiti kiše i hladnoće. Ali nisu nas pustili. Kada smo došli na granicu, rekli su nam da je 1500 ljudi prešlo preko, ali ništa ne znamo o njima. Čuli smo i da je 4 ljudi mrtvo, a da je njih 50 poslato natrag u kamp. Bojimo se za svoju decu. Ovde je jako hladno. Dug je put od kampa do planina. Hodao sam 6 sati. U mojim godinama to je prilično teško. Često sam morao da zastajem i odmorim. Nadam se samo da ću stići do Makedonije i dobiti svoje papire overene kako bih mogao da nastavim dalje u Srbiju. Srbija.